I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Minecraft. Ovo je prva epizoda Minecrafta, tako da danas ćemo odigrati Survival. I znači započet ćemo Survival 1. Kako će se zvati naš Survival? Ništa klasično, ono, preživljavanje. Ok, tako će nam se zvat, sve to ok, world. Idemo da krenemo naš svijet i ok, evo nas. Čekaj, kakav je to skin? Evo nas, ljudi u Minecraftu, bitch, prva epizoda Minecraft, ne! Sad su me zvali na neki Xbox Live. Nemam pojma ni ja, ali rekao ajde da snimim epizodu, mrsko mi sad ići tamo, tako da odlučio sam da snimim epizodu. Sad će mi trebati malo drveta i ovdje, ovo je mjesto. Znači, odlično, jako mi je drago što sam sad započeo ovaj serijal s Minecraftom, tako da nadam se da će biti ovdje dosta pregleda, subscribe-ova. Malo su mi sad teže ove kontrole. Za početak, znači, treba nam drveta, znači to je najbitnije. Nadam se da neće odmah naletiti na one nakaze. Ok, više nema. Ok, ovo je sasvim dovoljno za početak. Ok, ima i ovog ovdje. Znači, ovo je predobro mjesto za preživljavanje, tako da ok, idemo tu. Iskraftat ćemo drva, tako da treba će nam jedan crafting table, 4 stika i treba mi kramp. Kako da napravim kramp sad? Pa moram postaviti crafting table. Ok, idemo sad na crafting table i kramp 1. Ok, to je to. Sad ćemo uzeti ovaj crafting table, sam da prebacim na ruku. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj serijal. Tako da. Ok, za početak mi se trebamo sad negdje ukopati. Zašto? Zato što nemamo dovoljno vremena da napravimo sebi kuću. Nemam sad vremena, to ćemo u sljedećoj epizodi da radimo, vjerovatno možda i u ovoj, ako stignem. Znači ove epizode će trajati po neki 20 minuta, sigurno i više čak. Tako da. I za početak ćemo sebi napraviti samo neki malo neko sklonište. Za početak znači. Ok, će nam ovo biti dovoljno, ja mislim da neće. Znači treba nam i 5 svega toga, tako da napravit ćemo malo veći ovo sklonište i naravno šire. Ovdje neću kopat zašto vidim da ima, da je zadnji blok tu, tako da nadam se da nije i ovdje. Jeli? Nije. Ok, super. Ok, ovo je naše sklonište za početak, tako da super, sakupili smo malo kamena. Idemo sad odmah dole u kuću da sebi postavimo ovaj crafting table. Kako ne znam više, zaboravio sam ljudi igrat malo. Malo su im kontrole zeznute, ali hajde, nema veze. Ok, postavit ćemo tu crafting table. Idemo ovdje napraviti jedan kamenu sjekiru. Treba će mi jedan kameni kramp.
Šta je ovo? Peć, ok. I to će mi trebat. Još jedna vrlo bitna stvar, čekaj, vrata će mi trebat. Lupa mi vidiš što odmah dobijem prava vrata. Tako da. Ok. I sad idem da ja pokušam da nađem koju ovcu. Zašto će mi ovce mnogo trebati? Jer ako nema ovci ne mogu spavat. Zašto nema une? Ajde dođemo da se roknem. Ja ovdje ovce nigdje ne vidim. Ne znam je li ih vi vidite. Pogam nigdje nema. Ajde mi ćemo malo oduzeti drveta ovog. Kao što sad imamo u kamenu sjekiru. Odmah za početak smo dobro krenuli. Znači spavnalo nas je na dobrom mjestu. Tako da to mi je jako dobro. Ne znam, Boga mi ljudi, nemam nikakvih priča više. Bukvalno nemam šta da pričam u epizodu, nemam šta da komentarišem. Ali dobro, uvijek se nešto nađe. Ne dubim u kokos, držam. Daj mesa. To, dalo mi jaje i meso. Ajde mi hoće izaći na... Kako se zove? Čekaj, zaboravit ću gdje mi je kuća. Sad vraćaj se. Trči. Konj! Ljudi, evo ga konj! Nema ovaca, ali ima konja. Right, ne mogu sad sjeti zašto nemam ono sedlo. Sedlo se ne može napraviti, ljudi. Morate ga naći. Vidio sam da mi je pisalo nešto open, tako da ajde da sjednemo. Šta, right, open, stići, ništa. Bega, ej. Ej, pa ja bojam se na konju. Ne, sorry, nisam te htio udariti. Pa bojam se na konju, glupane. Šuti ti. Gdje mi je ljudi kuća sad? Izgubio sam kuću. Hej, ako budem. Koliko mi je s ovog puta desilo? Mislim, ja, evo je. Kako će mi se vrata stojat? Šta da ovo dozgo jel začepim? A ne može! Ne može ni ovako. Neće nešto ovdje. Ne tu, ovdje. Daj mi ovu sjekiru. A jedi mi govno, evo zašto mrzim evo ovdje da budem, et zašto. Vidi, gledaj glupost. A sjekiru ću cijelu istrošiti na bez veze, glupost. Gdje da postavim sad vrata? Da mi ne ulaze ni nakaze. Tu. Dajem sad ovaj blok. Eto, evo ga. Sad će sam dole još jedan blok kopat. A ovdje ću izbiti još jedan blok samo. Ovako. I to je to. Bam, sad ćemo ući ovdje, zapravo sad ću to zatvoriti, uzet ću sjekiru i idem uzeti ovog bijelog drveta. Zašto? Zato što od njega mogu dobiti onaj vrag, kremen. Ne znam kako se već zove to. Nije kremen, drveni ugalj. Od tog drvenog uglja mogu sebi napraviti baklje da sebi osvijetlim. Bar kad već noćas cijelu noć ne mogu da spavam, tako. Eto, bar nešto. Idem odmah u kućicu. Idemo tu, hop. To ću staviti. Ok, sve ću tu staviti. A dole ću uložiti. Šta da uložim sad? Ajde ovi.
Inak mi ne trebaju. Ja sam mogu sebi još malo drva otići i nasjeći za sutra. Pošto mi sutra baš trebalo drva. Glupo mi je što sad nema ovdje ovaca. Zašto bi mi to jako trebalo? Evo ga, noć je počela padat. Sad će početi se spavnovati onaj nakaze. Ja ću ući u kuću i samo zatvoriti vrata. I baš me brige, sad mi ne mogu ništa. Ok, samo mi se 2 ova ispekla. Ajde, dole ću vam staviti, evo vam još ova jedan, valjda će se moći ispeći još jedan. Ajde, please, da može. Fuck! Ne može ni jedan još. Stavit ću vam ovaj kramp, eto vam ga. Evo vam je ovog malo drveta. I tu, tako. Sad ćemo uzeti malo da iskrepnemo od baklje. Ali za baklje potrebni su nam stikovi. Tako da to će mi trebati. Malo baklje. Eto, na početak 4, neću da se previše opuštam, da trošim. Bilo bi dobro da sad možemo sebi naći krevet jedan, ali ne možem. Sad me nešto zanima o opcijama. Je li mi namješteno da mi nema ni nakaza? To nije graphics. Ništa. Ok, napolju nema nikoga, nitko ga čujem, ali morat ćemo ovako cijelu noć da stojimo, da. Možemo otići dole u rudnik da kopamo malo. Treba će nam kramp. Za koji nemamo kamena. Jaj, potrošio sam sve. Sad moram kopati drugom kamen. Neće mi se spavnati, neće mi se stvoriti taj kamen. Tako da moram sad ponovo iskraftati zašto sam bio glup. Mislio sam da mogu sebi iskraftati jedan kamen i kramp i sad sam ispao glup i moram sad sebi iskopat kamena malo. Ne. Tako. Ajmo sad. Sad bi trebalo da možemo. Sad imam samo jedan stik. Daj mi 4 stika. Tako. Sad mi daj kramp. Evo ga. Daj mi kramp i daj mi mač. Zašto mač ako me neko napadne dole u rudniku? Čisto sumnjam. Ali opet šta je sigurno? Sigurno je i napravit ću još jedan kramp. Zašto? To ovdje sve ovo pretvorim u drvo. Brate, gledao sam. Znači sve sam pretvorio u drvo. Sad ćemo... Što sam htio? Htio sam napraviti kramp, ali treba mi malo kamena. 1, 2, 3, tu. Dobro kopa ova krampa. Uzeti sebi još jednu napraviti. Zašto? Za svaki slučaj ako mi dole u rudniku pukne krampa i još mi treba 4 stika, treba će mi kremen. Ok, to mi treba. Treba će mi sad bakli što više. Tako da idemo ljudi, spremni smo. Spremni smo za kopanje. Ok, tu smo, idemo sad naprijed, mada sad ništa ne vidite. Ne vidim ni ja, bukvalno. Ajde, uzet ću to i prebaciti ovo tu.
Postavit ću tu i hajmo sad idemo da kopamo. Da, prva epizoda, odmah idemo s krampom u rudnik. Nadam se da ćemo u prvoj epizodi odmah naći malo irona. Zašto nam je iron za početak najpotrebniji? Ok, evo ga ugalj, to mi treba. Znači na ugalj kad naletite nema onog irona da naletite možda na 4. Uvijek ga ima dosta. Znači pogledajte koji je ugalj. Ako se pitate čega se ja najviše bojim u Minecraftu, onog pauka. Boga mi, znači ostalo više ništa. Creeper, zombi, madon su za me. Evo ga iron! Evo ga iron! Mogu da vjerujem, naletio sam na iron odmah. Ok, naišli smo na 2 irona. To će nam biti dobro. Evo ga još! Oh my god, pogledajte koji je iron. Tu mi treba, tu. To, yes. Pogledajte koji sam iron uhvatio. Koji sam iron našao i uhvatio. Ok, dam jednu baklju, postavim tu baklju. Ajmo sad vidi ima li još malo irona. Zašto mi je jako potreban. Izgleda da nema. Učini mi se da je iron. Ali nije. Tako da kopat ćemo još malo ovog uglja. U nadi da ćemo naletiti na dijamante, šalim se. Bilo bi dobro, može se naletiti, ne kažem da ne može, ali mislim da bi to bilo stvarno teško da mi u prvoj epizodi naletimo na dijamante. Već 16-17 minuta snimam. Nema veze. Ićemo ovako po 2 bloka da kopamo. 4 irona smo našli. Ova krampa dobro cijepa, ali se brzo troši. Ništa ovdje nema. Imam 13 baklji, tako da neću i sad odavdje da ih postavljam. Zato što nemam baš toliko da se sad razbacujem s bakljama. Ne smijem. Okej. Ovo je taj neki novi kamen. Kao što kažu. Nisam neću da postavim baklju zašto vidim. Ali eto postavit ću. Rad vas. Da vi vidite. Ajde, pomakni se. Izvinjavam se sad što ne komentarišem igricu jer bukvalno ne pukla mi krampa. Ok, hajmo dalje. A bukvalno nije još nisam na ledu. Skontaj sad. Čujem skelete. Idem odavdje. Zato što ne želim da se batim sa njima. Ok, odakle sam došao? Ok, odazgu. Uzet ću to. Idemo sad, slažemo to. Jel mi kuleti u kuću? Nije. Ok, ljudi, skoro se svanlo. Jej! Gladan sam, fuck. Ok, ajde malo da ispečemo ove piletine. I poslije bismo mi trebali da... Kako se zove? Da malo stavimo. Što sam sad htio reći? Fuck, bitch. Ništa, idemo malo jest. Pa ćemo nakon toga ići sakupljati drvo. I nećemo ga prerađivati, zašto? Zašto će mi
Ajde sad jedi. Okej. Okej, sad su mi pune ove butkice, mada ova zadnja nije baš sasvim puna, ali eto. What? Gdje mi je mač? Čujem nekoga kako huda napolju i ljudi već je se svanulo. Treba mi mač. Mač, tako. Sad. Znači, poleti sam od. Hop. Hop. Ajmo, ko smije napast? Haj, da vas vidim. Ajmo, đubrad. Gdje ste? Vidi koji su. Gledajte skelete. Dođi vam. Gotov si. Mrtav. Creeper! Čuo sam creepera. Gledaj đubreta, došao mi s leđa. Ovca! Aj! Eno je ovca! Ovca, dolaz vam! Aj! Eno je ovca! Fuck, usrao sam se, moj me mač prepu. Dođi vam, hop. Kamo vuna bona? Okej, dala mi je vun, dobra je. Dala mi meso. Eno ga Enderman. Aj, neću ga gledat. Eno ga krave, to je! Dobra epizoda. Eno ga još. Bježi. Roknut će me Enderman. Aj, ne mogu da brzo trčim, ne znam kako. Dajte mi malo mesa, ljudi. Op. What the fuck? Fulam je na pola metra. Puštam. Ima li šišta? Ima. Baš me briga. Valjda sam mi pokupio. Iako nisam, ali me briga. Eno ga Enderman. Bježi, balan, bježi. Gledaj! Fuck! Bitch! Nećete gledat, bogam neću. A idi bogat. Ide, please. Ne. Eno ga. Pogledaj. Oh my god, ljudi, usrao sam se. Čitav sam se naježio sad od ovoga. Holy shit. Eno ga, Italijana stoji. Ubit ću te ja, ješ čuo? Ubit ću te ja, ne brini se ti. Zadao sam Muhammed 2 hita. Nemam pojma koliko već. Eno ga, fuck. Fuck you bitches. Ne gledaj mu oči. Fuck! Eno ga. Udaril me. Trebalo još više otići. Kreten. Oh my god, evo ga. Eno ga. Oh my god. Čujem kosture. Mislim da je Enderman otišao. Wow, bitch, eno ga još jedna ovca. Dođi vam. Ovco, dođi vam. Dođi vamo. Gotova si, bam. Gotova si. Bam, yes, bitch. Krava, dođi vam. Hop, trči, daj, vidi brža krava od mene. Stani, gdje si? Oj, hop, bam, gotova si. Bam, yes, bitch. Eno je ovca ili kokoš. Onaj cvijet. Mislio sam da je ozio ili kokoš. On nije ni bilo ni jedno ni drugo. Vidite ove vam planine, cool. Treba mi još jedna očica. Da bi ja sebi, kako se zove, mogao. I jao, ljudi, ima jedan problemčić. Ljudi, nema vode blizu. Evo je voda. Voda ima puno vode. Tako da odmah ovo sve bude da označim ovako. Tako. Imam ideju sad ću sebi otići tam kod svoje kućice. I opet sam zaboravila gdje mi je kućica.
Mislim da je ovdje negdje blizu. Moram sebi praviti one... Kako se zove? Ostala mi vrata otvorena. Hop, hop, ima li koga, nema. Imate sreće. Kogod da mi je ušao u kuću. Kogod da mi je ušao u kuću. Nema, gotovo je odmah tu, nema dženaza sutra dan. Vidio gdje sam ga osvijetili, isto mezar. Tu, tako, okej. Sad da mi se odavlje ne spavnuju ove nakaze. Evo stavit ću ovdje još jednu bam. Da oko moje kuće nema nakaze, ujutro kad izađem fino da ustanem fino i okej. Idemo dalje. Hop. Eno ga nakaza onaj pauk, đubre. Eno ga ono govno usmrđeno, sad ću ga roknut. Idem da prebolim strah, boli me briga. Dobro. Eto sad, brško ono jedno. Tiš meni nešto, ne bojim te se. Gotov si, ne leti. Ok, idemo dalje vamo. Ne znam kako se onaj... Endermana sam čuo, sad sam se naježio u ovom Minecraftu. Boga mi zašto se stvar... Eno je ovca još jedna. Treba mi. Aj, ovčice, dođi vam, treba mi tvog mesa i tvoje vune. Gotova si, bam, gotova. To, bitch. Ok, imam 1, 2, 3. 3 vune, to je to. Znači za kreveta taman. Neću praviti onaj bračni, onaj samo jedan. I evo ga ovu kravu ću ubiti, zašto mi daje onako dobro meso. Evo ga kokoš i nju ću ubiti. Treba mi mnogo hrane, zašto sam poluguzio, volim pasti. I to, yes bitch. Evo ga još jedan halan govno, nije. Sa njim njegovim crvenim očima. Drago mi ga je roknuti isto. Ok, ovaj klip će malo biti duži, tako da... Idemo dalje, malo popit drveta. Health mi je malo spao, ne znam kako da ga popravim. Ok, ove butkice su mi jako slabe. Govorim, znači 4 butkice su mi spale, a vamo 2 srceta. Tako da danas sakupljamo samo drvo. Nadam se da mi neće doći onaj bakšiš creeper da mi rekne za leđa. Valjda neće. Ali znate ljudi koliko mi je drago što snimam Minecraft. Opa. Treba mi još drveta. I našli smo 4 irona. Ja se nadam da ćemo taj iron u nešto korisno uložiti. A ne... Naprimjer, neću sebi praviti kramp. Napravit ću sebi kako se zove onaj... Oni dole. Patofne. Ja mislim da se one tako zovu, patofnice. Tako da njih ćemo sebi napraviti, ali za početak mi moramo prvo... Opa, eno ga, krevet. Ok, daj mi jedan krevet. To... Yes, bitch. Ok, za početak ja ću Jimmy Iron, evo ga, sav Iron iz peci. I malo će mi biti ovoga. Dole šta mogu da stavim, evo ti ovo jedno. Evo ti ovog malo drveta. Sada da se postavim negdje krevet. I napravit ću sebi u sljedećoj epizodi rudnik i počinjemo novu kućicu u sljedećoj epizodi. Znači da dođemo samo mi legnemo, uzmemo, izlučimo gore, nema nakaza zašto sam postavio baklje. Tako da dosta smo u ovoj epizodi uradili. Mogu još sebi nešto napraviti zanimljivo, ne mogu. Samo da vidim ili mi se ispaklo ovo. Ok, jest. Idemo sad sebi napraviti ove patofnice. I morat ćemo sebi naći... Tim koliko će... 3, neću tu. Znači napravit ću sebi sad u ovoj epizodi, to jest napravio sam već sebi ove jedne patofnice. I njih ćemo se na sebe staviti, naravno da vas malo zaštite. I sad idemo sebi malo mesa da ispečemo ove janjetine.
Ili, jes, valjda je janjetine, šta ja znam. Tako da, još ćemo malo sad janjetine. Vidjet ćete ljudi kako ću sebi napraviti jedan sanduk u kojem ću držati brdo hrane i u sljedećoj epizodi ćemo, ako stignem napraviti, kako se zove, farmu. Tako da, ništa ljudi, to bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjelo, ako jeste ostavite like, share i obavezno se subscribeujte na kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!